Dobar dan, ja sam Naoki. Danas ću da predostavim japanske brzalice. Japanske brzalice. Na srpskom isto ima nekoliko brzalica. Naprimjer, kad sam radio u sushi restoranu u Beograd, to je pre dve godine, moja koleginica mi je rekla jednu srpsku brzalicu, a to je riba ribi grizelep. Riba ribi grizelep. Riba ribi grizelep. Sada mi je to baš teško da kažem pre dve godine, ali sad. To nije ništa teško. Nije ništa teško. Riba ribi grizelep. Riba ribi grizelep. Nije ništa teško. A danas ću vam da kažem nekoliko japanskih brzalica. Ako možete da kažete ovo, siguran sam da će Japancima da bude smešno. Ali to znači pozitivno smešno. Zato obavezno bežbajte. Idemo. Prvo, namamugi, namagome, namatamago. Ako vi bežbate 10 puta, onda mislim da ćete moći da kažete, ovo nije ništa teško. Namamugi, namagome, namatamago. Ovo znači shiroba pšenica, shirobi pirinač i shiroba jaja. Znači namamugi, znači shiroba pšenica i namagome, to je shirobi pirinač i namatamago, znači shiroba jaja. Samo bežbajte 10 puta, onda možete da kažete, to nije ništa teško. Zato idemo dalje, sad malo teže nego pre. To je Tokyo Tokyo Kyokaku Kyokuchou. A to je ustvari mnogo teže nego pre. I meni je to malo teško isto. A ovo znači šef odeljenja za dozvole u Tokiju. Šef odeljenja za dozvole u Tokiju. Tokyo Tokyo Kyokaku Kyokuchou. Znači, ako vi možete, ovo da kažete, brzo, pred Japancima. Sto posto, ćete da im se svidite. Zato, bežbajte. Sad ću ja da probam da kažem srpsku brzalicu, koje mi je rekla žena. Prvo, čuporako da kažem, znači četiri čabučica na čunčiču, čučeči, čujuču. Četiri čabučica na čunčiču, čučeči, čujuču. Da li možete ovo da kažete, da je to moguće? Četiri čabučica na čunčiču. Čučeči, čuječu, čujuču, ok. Sad ću da probam. Četiri čabučica na čunčiču, čujuču, čujuču.